ja ostao Laki ceo život, evo i svi me znaju kao Laki. Joj, Vesna, najviše vremena je potrebno sve pripremiti. Jer stvari, knjiga snimanja je film u mojoj glavi, kako ga ja zamišljam. I jednostavno, ajde da kažem da ja ga vidim kao pomoćnika reditelja, eto. I onda sam teo jedno ime, znate, film prodaju imena. Da. Ja, kažem, molim, kažem, da, dobro ste čuli, 2000 eura. I onda ja u momentu, pa ste meni budžet za sve glumce bio 2000 eura. I čim dobijete neku nagradu, vam odmah ideja, jao, daj, šta ću sada radim. Kad napraviš Sinko jedan film, svi će kažu slučajno. Znaš zašto nisam bio tačan? Ma nebe, kakva sujeta. Dešava mi se da uđem u farmu dok se radi neke emisije, ono, o to bre, smrdiš, poslije ne možeš da ođeš njim na poslu ni ništa, ali šta da radiš, mislim, to je takav posao. I ovo ima anegdota koliko god. Taj posao jeste interesantan zato što je kreativan. Nije statičan. Nije statičan uopšte. Šta ti kažem, mislim, jednostavno čovjek se u tom momentu, osjećam se bedno, oni svi plaću, ti treba da snimaš. Plačem i ja sa njima, ali i onda ja namestim širok kadar kameru, ovako, ruke u džepove i jedno dva, tri puta se prošetam ispred kamere, sam ispred svoje kamere. Tako da, mislim, to je za moju uspomenu, ali dobro, mislim, znaš, pa stvarno, mislim, ono, kada, gde si bio, bio sam u Jerusalimu, ili imaš neku sliku, nemam, pa kao da nisi ni bio. Ja prvi put kad sam došao na televiziju, ja sam snimio dve svadbe sa kamerom i to je sve što sam znao. A on kao, onako mi gleda, kaže, pa si me ti udario? Pa ja sam u onom okretu. A moj direktor, koliko je hteo da zaštiti radnike, on ga već ubedio da je video da ga udario snimatelj iz RTS-a. Vaša apoteka Anđela. Svakodnevni popust za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca, Jakšićeva 4. Vaša Apoteka Anđela. Do sada je snimio 8 filmova i 9 je na putu. Više puta je nagrađivan za svoja dela, a kako kaže, televizijski rad mu je mnogo pomogao u tome. Poštovani gledaoci, dobrodošli u emisiju Na kafi sa. Poštovani gledaoci, gost večerašnje emisije je snimatelj i reditelj Goran Erčević, poznati kao Laki. Laki, dobroveče. Dobroveče. Hvala, bolje te našli, hvala što si me pozvala u tvoju emisiju i čujem da je emisija jako gledana, što ovako to je reper neki za tebe. E, hvala ti puno. Prvo ću krenuti od toga, Laki, zato što tebe svi znaju ovde u gradu kao Laki i po nadimku, a ne... Vidi, ja sam taj nadimak dobio od, nažalost, pokojnog Dragiše Radosavljevića Pepija. I kad sam krenuo da radim na televiziji 92. davne, onda je on prišao meni i kaže, kako se ti zoveš, momče? Ja kajem, pa Goran Erčević. Mnogo ti to dugačko, ja sam iz Pepeljevca, mene zovu Pepi, a ti pošto si iz Lacitla, bit ćeš Laki. I ja ostao Laki ceo život, evo, i svi me znaju kao Lakija. Dobro, baš si prepoznatljiv po nadimku. Pa nadam se da nisam samo po nadimku. Nisi naravno samo po nadimku, ali kada se kaže Laki, zna se odmah koji je Laki. Pa da, u principu mene stvarno svi zovu, znači i zvaničnici, i kolegi, i prijatelji, čak mi ćerka zove Laki, znači ne zove ni tata ni Gore, nego me zove Laki. Tako da, to je ostalo i jednostavno ja to nosim s ponosom, šta, mislim. Laki, imamo lepe teme za večeras. Ovih dana treba da počne snimanje filma o grofu Vronskom. Pa eto, da prvo spomenemo malo to, kad kreće snimanje, odakle ideja da se snimi baš o njemu film? Evo ovako, ideja se rodila u Cirihu kad sam ja imao premijeru filma Drenča, Cvet moravske arhitekture, to je zadnji film dokumentarno igrani koji sam uradio, i ljudi koji su tamo bili, njima se to dopalo i onda smo krenuli u neku priču. Moram da kažem da je to glas rasejanih, odmah ću ti odgovorim na pitanje i ko finansira, velikim delom oni finansiraju, pretpostavljam da ćeš to da me pitaš. Da, to je bilo jedno od pitanja. Oni to finansiraju, jako su zainteresovani za ulaganje ne samo u kulturu, čak smo napravili neku vezu i sa gospodinom Vasićem, direktorom muzeja, on hoće da ulaže u obnovu Lazarevog grada, što je jako pohvalno. I kad smo imali tamo premijeru, ljudi su prosto, mislim, ono, kad ne živite tu, kad vidite šta imate u Srbiji, a jednostavno ste to zaboravili, i oni su se prosto oduševili sa filmom koji su isto takođe finansirali, Drenča, Cvet moravske arhitekture, i onda
smo počeli da listamo šta bi mogli da radimo. I došli smo na ideju da radimo prvo Savu Vladisavljevića Raguzinskog, koji je prepoznatljiv po tome što je bio savjetnik Petra Velikog, što je uredio granicu između Kine i Rusije. I onda sam ja rekao, pa čekajte ljudi, zašto Sava? Sava je neiscrpna tema, to možda radimo i do godine i sledeće tamo. Dajte da uradimo pukovnika Rajevskog. A oni su pitali, a ko je pukovnik Rajevski? I onda ja njima objasnim da je Rajevski pukovnik koji se borio na strani Srba u Srpsko-Turskom ratu, poginuo je kod Gornjeg Adrovca. Njegova majka Ana je... To je kod Aleksinca. Tako je, kod Aleksinca. Njegova majka Ana je sagradila i tu crkvu, mislim dala je mnogo para za tu rusku crkvu koja dan danas postoji, velelepno jedno zdanje. A zašto je pukovnik Rajevski interesantan? Interesantan iz prostog razloga zato što pri pogibi on je imao, pre nego što je poginuo, imao želju da, koliko mu se nešto desi, da mu srce ostane u Srbiji. I samim tim u manastiru Sveti Roman mu je ostalo srce i utrova, telo je balzamovano i poslato u Rusiju, tamo u porodičnu grobnicu njihovu. Zašto je još interesantan? Pa Lavu Tolstoj je poslužio kao junak Vronski u Ani Kareninoj, znači kao light motiv za lik Vronskog. Tako da je to jedna kompletna priča i ono što je meni najbitnije, te rusko-srpske veze i ti rusko-srpski odnosi, mislim da ćemo s ovim filmom još malo da to podignemo na neki nivo. Moram da kažem da smo, pored te idejne kapisle koje je, inicijalne kapisle koje je tad u Cirihu, ajde da kažem, opaljena, znači desilo se to, projekat su podržali i mnogi privrednici iz Rasinskog okruga, bez kojih film, znači, ne bi mogao sigurno da se završi. Neće mi zameriti, ali moram pomenuti par njih koji su stvarno ovako i koji se uvek odazovu. To su Fabrika Maziva, to je Trajal, to je Apotekarska ustanova, to je Vlasinac Igda i naravno grad Kruševac i grad Aleksinac, odnosno Skupština grada Aleksinca je uzela veliko učešće. Da, to sam htela te pitam, Aleksinačko pozorište se takođe uključilo. Aleksinačko pozorište se priključilo na taj način što ćemo, oni će biti koproducenti i daće znači kompletno sve glumce za statiste šta bude trebalo, pošto ćemo otkriti ko igra u filmu inače od glumaca. Naravno, 80% projekta finansira Glas rasejanih iz Ciriha. Mislim, to su ogromna sredstva i budžet za film je u početku bio 80.000 eura, čak to moramo da menjamo i bit će oko 100.000 eura. To što uopšte nije malo. Tako da smo krenuli, neke scene su već snimljene, znači one scene koje moraju da se snime i koje smo bili uslovljeni vremenom, recimo neka scena na Šarganu gde je Vronski prvi put sreo Anu Kareninu i taj jedan jedini dan u godini voz, odnosno parna lokomotiva vuče vagone i onda smo to iskoristili, morali smo da iskoristimo da bi te scene tamo odradili. Šta predstoji dalje? Mi polovinom maja putujemo na Kerč, jer on je rođen u Kerču i nosioc glavne uloge je Dejan Tončić. Putujemo sa ekipom gde snimamo tamo odlazak njegov u Srbiju, gde se majka i sestra protive tom odlasku, a gospodin Dragan Stanović, koji je predsednik Skupštine evroazijskih zemalja, nam je omogućio, on je inače ataman, i omogućio nam je tamo jedno 10-15 njihovih kozaka, atamana, koji će biti u nošnji i koji će u stvari statirati to ukrcavanje na lađu, na barku već, gde on kreće put Srbije. Posle toga, nastavimo pričanje o filmu kako smo planirali kad smo već krenuli, posle toga imamo scene u Smederevu gde snimamo njegov dolazak, on je Dunavom došao. Film se zove Voda. Inače, sad ću da vam objasnim zašto. Prvo, on je brodom, odnosno barkom došao do Srbije. Tih 16 dana Rajevskog, on je samo 16 dana drugi put bio, 16. dana je poginuo, voleo je da jaši pored Morave Južne. I svaki moment slobodnog vremena, kad nije bio u bici, on je koristio da jaše pored vode. Telo mu je ponovo vraćeno Dunavom i to je neka simbolika, voda simbolizuje i rađanje i krštenje i sve to i onda smo neki radni naslov dali Voda, eto, znači to je
ono, snimat ćemo u Ruskom domu, tu imamo jedan veliki bal, gde on u stvari vidi Anu Kareninu. Snimat ćemo u manastiru samom, manastiru Sveti Roman, gde on spašava sveštenika i njegovu porodicu od Turaka. Snimat ćemo u Lukarevini, to je jedna poljana župska koja je adekvatna za neku scenu gde Turci, kad Rajevski pogine, sad imamo deo scenarija, ali nema veze, znači, kad Rajevski pogine, oni ponovo kreću u osvajanje da pogube ljude i to, i sveštenik koga je on spasio u manastiru Sveti Roman, u toj zadnjoj sceni gine, čak mu gine i ćerka, tako da je to jednostavno neka poruka koju film treba da nosi. Znači, opet Rajevski je bio tu, bili ste zaštićeni koliko toliko, Rajevskog nema, sad ste prepušteni sami sebi. Tako da, mislim da će to biti jedan ovako, za sad najveći izazov za mene kao snimatelja. Ovo je moj 9. film po redu, a da kažem da sam već odradio i igrani, dokumentarno igranih i puno dokumentaraca, i stvarno snimateljski i rediteljski ovo je najzahtevniji projekat koji trenutno radim, i eto, mislim, probat ćemo se, pa će kritika da kaže svoje. Naravno. Da li već sada znaš kada ćemo moći premijerno da pogledamo taj film? Da vidiš, znam. Premijerno je planirano prikazivanje 2. septembra na samu svetkovinu koja se održava u Aleksincu povodom 140 godina od pogibije Rajevskog. I nadam se da će tamo doći i svi zvaničnici iz Ruske ambasade, čak imamo i neke više zvaničnike koji su najavili dolazak. Naš državni vrh bi trebao da dođe tamo, episkop, patrijarh, znači sve to u najavi, oni to organizuju, ja se trenutno bavim samo filmom, znači zanima me da to ispadne što najbolje, jer jednu stvar ću da ti kažem, ja sam završio 95. tu školu za TV produkciju, video produkciju, od 92. inače radim na televiziji. I kad sam to završio, onda mi se nešto sve u pozitivnom smislu okrenulo, mislim, u tom periodu ja sam hteo još da se usavršavam, ali najveće znanje koje sam ja dobio u ovom poslu, snimateljskom i rediteljskom, to je znanje koje mi je preneo pokojni Miki Stamenković. On je toliko bio željan da to svoje znanje, ne samo meni, nego svima koji su bili zainteresovani da to prenese, ali da prenese stvarno na jedan pravi način, jer on je pravi predavač bio, znači on vas je učio, ako nešto pogrešite, on vam objasnio zašto ste to pogrešili, zašto ovako, zašto onako, da sve postavi, znači ovo postaviš ovde, dobit ćeš ovo, ako ga ne postaviš, šta si hteo da kažeš, mislim, ali sve tako kroz priču, i stvarno, mislim, on je jednostavno čovek koji, mislim da nije dovoljno iskorišten u Kruševcu, on je Kruševljanin, žive u Beogradu, znamo da je snimio 20 i kusur igranih filmova, 60 dokumentaraca, mnogi su prepoznatljivi dan danas. I eto, ja stvarno najzahvalniji sam njemu za sve ovo što u zadnjih 10 godina radim, jer stvarno mi je puno pomogao i jednostavno hteo je to svoje znanje da prenese. Laki, reci mi, da li je više vremena potrebno snimiti film kao što sada ovaj snimaš, ili je više vremena potrebno sve to posle skockati u montaži? Joj, Vesna, najviše vremena je potrebno sve pripremiti. Sve je ostalo lako. Kad vi dođete na set, vama je sve spremno, znači glumce, tačno imate odabir glumaca, likovi, oni svi znaju svoje tekstove, kostimograf je odradio svoj posao, jednostavno scenografi su odradili svoj posao, znači sve je to skockano, i onda vi kad krenete da snimate, imate knjigu snimanja koju napravite pre toga, i uglavnom se u 95% slučajeva držite knjige snimanja, jer stvari knjiga snimanja je film u mojoj glavi, kako ga ja zamišljam, znači ja tu razradim i kadrove i sve. I kad vi dođete u situaciju, ja sam najsrećniji kad dođem da udarim prvu klapu, onda znam da je sve obezbeđeno, da je sve sređeno. Naravno, težak je posle deo i sa montažom, ozbiljan, i oko snimanja, mislim, desi se tu da vremenske uslovi ne dozvole, pa glumace dobije prehladu, kijavicu, znači banalne stvari, ovaj zakasni na set, mislim, sve su to normalne stvari koje se dešavaju, tako da posle montaža, mislim, dođe tu prvo montaža, pa dođe muzika, pa dođe postprodukcija, pa elektrografička obrada, znači sve to, ali to je sve posle posao koji vi radite sa uživanjem. Znači, onog momenta kad dođete na set i kad prva klapa padne i kad odradite tu prvu klapu, onda snimanje lako brzo prođe i protekne. Znači, to je najbitnija priprema.
tu treba obezbediti financije, naravno sad uz pomoć sponzora to obezbeđujemo i moram da kažem da su ljudi stvarno, da li su prepoznali, da li eto imam neki utisak da mi veruju i stvarno mi isprate me i to mi mnogo znači jer onda mnogo znači, manje... Znači u tom slučaju nije teško naći sponzore? Da budem iskren, znači ja, jeste teško, treba ljudima objasniti šta radite, meni najteže bilo za prvi film, već za drugi, za treći, za peti, šesti, to već ono, čuju da radim i onda me i pozovu. Treba pomoć, evo sad me Božilka pozove i kaže, brate, možda računaš na mene. Znate koliko meni to znači kad jedan vlasnik firme koji meni inače pomaže, onda me pozove, čujem da nešto radim, ili recimo gradonačelnik Kruševca, gospodin Nestorović koji uvek je tu, znači svaki moj projekat ispratio, podržao. I sad, iako nema nekad para, ali ta lepa reč, taj vetar u leđa sa tom podrškom mnogo znači. Mislim, čovjek se drugačije osjeća i ima volje da radi više i jednostavno to je tako. Malo pre si spomenula da će se u ulozi pukovnika naći Dejan Tomčić. Međutim, tu se pojavljuju i još neka velika imena sa naše glumačke scene. Hoćemo li da otkrijemo ko će sve glumiti u tom filmu? Pa otkrićemo neke, nećemo baš sve. Evo, mogu da otkrijem da je doje naše glumište Ivan Bekjare potvrdio ovaj učešće. Prvi put na filmu će se naći, nadamo se, sve će biti kako treba, gospodin Toma Trifunović sa svoja dva sina, sa Banetom i sa Sergejom. Tu je gospodin Ivan Vučković, Vojin Četković, ima dosta tih imena, recimo Ljiljana Stepanović. E sad, u cijeloj toj priči ja moram da pohvalim gospodina Tomčića, koji je bukvalno meni olakšao posao i stvarno mi to mnogo znači. Tomčić je preuzeo obavezu, mi smo zajedno raspodelili uloge, naravno, po karakterima, po izgledu, po osobinama, kako, kome, šta pripada, ali onda Tomča uzeo obavezu da on obavi razgovore sa tim ljudima, jer to je njihov kolega, ko kad bi ja morao da obavim razgovor sa tobom, sa snimateljem i sa nekim drugim. I to mi je mnogo olakšalo. Mislim, Tomča je svakodnevno sa njima u kontaktu, na vezi. Onda bi ja morao da možda na drugačiji način to objašnjavam, možda bi neko prihvatio, neko ne bi, ali mislim ovako, stvarno mi je jedan puno pomogao u celoj toj priči i jednostavno, ajde da kažem da ja ga vidim kao pomoćnika reditelja, eto. A mi smo nekako navikli da Dejana Tomčića gledamo u ulozi komičara. Vidi. I sada ja u glavi nikako ne mogu da se prebacim da... Ti moraš da znaš da je u prethodnom filmu Ravna Gora Dejan Tomčić jahao na konju, Vronski inače non-stop jaše, a drugo, možda je Vronski malo konstitucijom bio niži od Tomča, međutim, likom potpuno i karakterom se poklapaju negde. Tu su i mi kad smo radili odabir likova, znači tačno smo znali ko će da bude Turčin, ko će da bude sveštenik, znači tako smo i birali glumce. Moram da pomenem i Trsteničko pozorište, koje uvek uzme učešća, znači u svim mojim filmovima uglavnom ima po neki glumac iz Trsteničkog pozorišta, znači to je Aleksinačko pozorište, imamo malu Emu Stojanović, čini mi se da se preziva, ona je u Novom Sadu, ja sam i kao devojčicu snimao i kao, ajde da vidimo Emu, da ubacimo za neku ulogu, ja kažem pa de Ema, Ema je mala, ma nebe, kaže devojka, mislim, naš godine su prošle kad krenete se baviti tim poslom, stvarno meni je posao na televiziji 23 godine pune, znači to je tako proletelo da prosto čovek ne može da isprati, nije svestan koliko je to brzo prošlo. Sarađivao se sa raznim glumcima, reci mi, ima li onih glumaca koji umišljaju da su velike zvezde i imaju neke posebne zahteve? Pa vidi, ja uglavnom što sam sarađivao sam sa našim glumcima, područje Kruševca, Trstenika, Snežana Knežević je bila iz Beograda, samo ima. Ima jedan glumac, ne bih da mu otkrivam ime, jeste veliki glumac i meni je trebala uloga u filmu Kleveta, sudija, to je istinita priča, inače posle ćemo reći iz početka veka, tragična jedna priča, i trebala mi uloga sudija. Onda sam ja hteo da kroz sve te naše glumce, znači ja sam prvo ispoštovao Kruševačko pozorište s kojima imam fantastičnu saradnju, gospodin Edić tu uvek izađe u susret i svi oni tamo, znači ne samo on, i Trsteničko pozorište, i onda sam hteo jedno ime, znate, film prodaju imena. U ovom slučaju se ispostavilo da moj film nisu prodala imena, nego priča, što je još bolje, ali ja pozovem tog glumca koji vuče neke korene odavde,
I onda kažem, znate šta, ja sam taj i taj, pravim film taj i taj, vi meni trebate za jedan dan snimanja, ovaj, auto će doći po vas da vas uzme, imate sve obezbeđeno, znači catering, ono, vratit će vas auto, ako hoćete da prespavate hotel, i samo da se dogovorimo ukoliko vama to odgovara, a na setu će provesti sat vremena, da mi kažete cenu za to. Poslao ja scenarije pre toga, ono, i on meni mrtav ladan kaže, da, pa nema problema, 2000 eura. Ja kažem, molim, kaže, da, dobro ste čuli, 2000 eura. I onda ja u momentu, pa ste meni budžet za sve glumce bio 2000 eura. Znači, kompletan. Ne pocenjujem naše glumce, jedno su se tako dogovorili, imali su neku pristojnu dnevnicu, od 80, od 100 eura, ali to je ono. I onda ja njemu kažem, znate šta, gospodine, Claire Gable ili Robert Navarro da su živi, oni mi bi tražili toliko, a ipak su bili veličinu odnosu na vas. I ja jednostavno spustim slušalicu. Znači, tako da se neki put razočaraš, ali to nadomestiš sa drugim stvarima. Recimo, tu je kod mene jedan doajen, isto Milija Vuković u kleveti glumio, koji mi isto pomagao, ne samo da je glumio, nego Milija, ja ga uvek pozovem, čekaj, Milija, dođite, pogledajte ovo, da vidite da li je ovo dobro, a on dođe i pogleda, kaže, mali, ovo bi moglo ovako. Onda ja poslušam, ajde da probamo tako, pa onda nađemo neki, ovaj, neku sredinu da i ja budem zadovoljan i on, recimo, i onda je to to. I samim tim, vuče me cela priča da kažem da je film Kleveta inače ušao u finale u Omsku, da je jednostavno bio u finalu sa veličinama kao što je Muradov, kao što je Nikita Mihalkov i moja malenkost, ali šta da radim, oni su to tako protumačili, svidio im se film, svidela im se priča, film je dobio i na Balfestu u Sofiji zlatnu medalju za glumicu kao najbolju žensku ulogu, predstavljao je Srbiju na Danima kulture u Puli, imao je prikazivanja i po Evropi i šire, tako da sam jednostavno zadovoljan, to je bio prvi film koji sam ja iznedrio, ima priču, ima dobru poruku i eto, a posle kad prvi igrani, da se razumemo, da, Sedam šljiva je prvi, ovaj, film. Prvi film koji sam radio. I onda kad vi shvatite da to već je neko zapazio da je video, onda to vas vuče jednostavno i vi krenete da radite nešto drugo, pa nešto drugo, pa opet dođe neka nagrada, to je u stvari neki vetar u leđa i čim dobijete neku nagradu, vam odmah ideja, jao, daj, šta ću sad da radim, ja sad moram da opravdam to. Ne, ali to, znaš, nagrada u stvari je i obaveza, nije to samo nagrada kao nagrada, dobio si nagradu i to je to. Drugo je na festivalima, vi ste film završili, ali dobijete recimo i ovde, ja sam i Aleksandrovcu dobio za kulturu i ovde sam dobio Vidovdansku nagradu. I sad, kad vi dobijete za nešto što ste uradili, to je u redu, ali kad dobijete svojih ljudi, pa to vas obavezuje, pa daj sad šta ću da napravim, znaš. A već u glavi imaš da mora biti bolje od prethodnog. To je srž, to je meni Miki isto rekao. Znači, kad napraviš Sinko jedan film, svi će kažu slučajno. Kad napraviš dva, kaj, opet mi se omaklo. Kad napraviš treći, onda će kažu, e, pa čekaj, ovaj nešto radi. A kad napraviš četvrti, dobro, svaki sledeći mora da bude za nijansu bolji. Da li u delu kamere, režije, glumačke ekipe, priče, znači svaki sledeći te vuče i moraš uvek da daš, kad si ušao u to kolo, znači samo stepenicu napred. Tako da, za sad to ide kako treba, je sad vidjet ćemo, mislim, nikad se ne zna to. Znači, sledeće godine imat ćemo jubilarni 10. Pošto je ovo 9. To je 9. sad. Imat ćemo jubilarni 10, a ti i ove godine slaviš jubilej 10 godina od prvog snimljenog filma Sedam šljiva. Jeste, prvi film Sedam šljiva, ja sam i tad radio, to je u koprodukciji rađeno, odnosno RTK, ja sam tad bio zadužen za kameru i bio sam koautor. Gospodin Slobodan Cenc je inače radio scenariju i moram da ga pozdravim ovom prilikom i Cenci meni radio ovaj četvrti film koji radi scenariju i zaista saradnja s njim je stvarno vrlo, vrlo korektna i fenomenalna i čovjek koji u materiji koji poznaje tačno i odlično se razumemo, znači tačno on zna šta ja hoću od filma, ako je to dokumentarac, on pravi scenariju za dokumentar, ako hoću igranu dokumentar, on pravi takav, znači tako da smo se odlično razumeli u sva četiri filma i evo ovaj četvrti je to pokazao, svi koji su videli scenariju i glumci i scenografi, šminkeri, znači svi su se oduševili sa samim scenarijom. I onda smo mi krenuli, to je jedna životna priča s 45. godine i snimili smo to jednostavno, mi smo taj film snimili, da li verujete, za jedan jedini dan. Znači svaku scenu smo pokrivali, isto je bilo ono priprema terena, sve je to bilo razrađeno, imali smo tu čak i pirotehniku i bombe i puške i svašta nešto i toliko, a bilo je
sećam se, toliko je bilo hladno, padao je sneg, znači, i svi ti ljudi koji su, to je nije bilo profesionalnih glumaca, to je bilo ovim Turčika, ali su oni to odradili fantastično. Odradimo sat vremena, pa idemo sat vremena da se ugrejemo, jer je bilo mnogo hladno. Pa onda svi onako zagrejani, dok su zagrejani snimamo, čim se rashlade, onda se ponovo vraćamo nazad. I mi smo to snimili za jedan dan i taj film je ušao u Košicama, na zlatnom prosjeku, u taj najuži izbor. Kolega Radičević i ja smo bili tamo na, na samom festivalu i jedno lepo iskustvo, stvarno. I čak Slovaci nas nešto više ima utisak gotive nego Česi. Tako kad čuju da ste iz Srbije, onda svi su tako predusetljivi, super su i za druženje i za sve. Tako da, to je, s tim filmom sam probio led, što bi rekli. Onda je došla Kleveta i posle su se nizali razni filmovi i dokumentarci, ali pazite, još jednu stvar koja je jako bitna. Ja sam paralelno sa svojim radnim vremenom, koje sam 8 sati radio na televiziji, radio preko svog radnog vremena filmove. Znači, ja jednostavno sam sve svoje obaveze na poslu ispunjavao, a ovo je bila neka ljubav, želja i onda sam ja mnogo odricanje imao da krenem da radim to. E sad, pošto sam napustio televiziju u julu, lakše mi je, veruj mi da mi je lakše i mnogo sam posvećeniji i mnogo više imam vremena i mnogo sam kreativniji. Prvo samo to ustajanje za posao, pa je bilo, mada nisam, nešto sam i kasnije uvek na posao, ne mogu sad da kažem da sam bio strogo. Nisam tačan. Nisam bio tačan. Znaš zašto nisam bio tačan? Recimo, ja znam da tamo imam još 5-6 kolega. I onda ja polako, iz Lajcita do Kruševca putujem, neki put se uspavam pa dođem malo kasnije. Nadoknadim ja to posle kroz druge terene, ali recimo, neki put odem i ranije. Ali ja odem ranije onog momenta kad uradim 3 terena, pa onda odem. Razumiješ, znači ja sam već svoju normu ispunio i sad onda ima i zdravo odoja. Ali, u stvari, ja sam to vreme uglavnom koristio za film. To su sastanci koje sam ja zakazivao od 2 do 3, do pola 4, kad ljudi završavaju svoje obaveze, a ja mogu da šmugnem s posla i onda, tako da, mislim, u svakom slučaju, ja bih pozdravio sve kolege s televizije Kruševac, snimate, stvarno, neki put su mi trpeli, neki put sam ja njih, ali šta da radim, to je jednostavno druženje i stvarno smo bili dobra ekipa. I ne mogu da kažem da mi nije žao što još uvijek nismo zajedno, mislim, više imam vremena, imam svojih obaveza i sve to, ali kao ekipa smo, tvrdim, bili jedna od najjačih ekipa televizijskih. Pa, to su godine i godine provedene na televiziji, malte ne, jeli ste isti hleb 20 nešto godina. Da li ti u nekom trenutku, kada si, ajde, kada smo već kod toga, prošle godine kada si napustio televiziju, da li si se sutra dan probudio sa nekom tugom ili sa nekim rasterećenjem da više nisi na televiziji? Ne, nije bilo ni tuge, ni rasterećenja. Ja ujutru ustanem i odem u kafe dole, gde smo mi svakog dana sedeli, i onda dole sednem i tu već moje kolege koje su, znaš, mi nastavili tu da sedimo već i sad, evo, kad god dođem u Kruševac, prvo odem, pozovem kolege, popijemo kafu, piće, oni koji su ostali, oni koji su tu negde, i jednostavno, ja jesam otišao, ali osjećam se i dalje kao deo te ekipe. Emotivno vezan i dalje. Pa ne, emotivno vezan, drugo, ja sam im sad recimo i Drenču poklonio, dao na emitovanje, mislim, ja osjećam to, to je moja kuća od koje sam ja mnogo dobio. Znači, lažu svi oni koji kažu šta sam dobio. Dobio sam puno toga, znači dobio sam prvo i znanja dosta, dobio sam i ime, proputovao sam bukvalno pola sveta radeći taj posao koji sam radio i ja ne mogu da ne budem zahvalan tim ljudima koji su tad podržavali to što ja radim. Nisu svi, ali neki jesu i to je, mislim, kao u svakom poslu. A vidiš, svi ono sa strane koji gledaju, oni misle da među ljudima na televiziji vlada velika sujeta. Ma nebe, kakva sujeta. Pazi, mislim, nema sujete. Recimo, koleginica Vesna Pločić, poplavljeno polje, ona hoće da da najavu iz sred njive i ona mora da se izuje, da zagazi do kolena, a isto tako ja idem sa njom. I koja sad sujeta, ja da sam sujetan, ja bi to s asfalt odradio. Znam, ne brem, idem u njivu. Znači, dešava mi se da uđem u farmu dok sam radio neke emisije, ono, dobre, smrtiš posle, ne možeš da ođeš na posao ni ništa, ali šta da radiš, mislim, to je takav posao. Ima tu mnogo lepih trenutaka, ima više lepih nego tih ružnih, ali to je, jednostavno shvatite, to je deo posla i nema sujete, kakva sujeta. Ja čak mislim da ni moje kolege uopšte nisu sujete, znači ja i dobro poznajem, znači tu
tu sujete nema. Malo vlada fama među ljudima običnim koji to gledaju, pa sad kažu, mislim, jedna je stvar, ti kad si na televiziji, ti si javno lice, javno lično, znači tebe svi znaju. I onda, prvo što razmišlja, ja to znam, pa kako vidi, pa da li bi ja mogo s njom kafu da popijem, recimo, kaj je kina, znaš, ne zna kako da priđe, ne mora kafu da pije, znači jednostavno ti kaže zdravo, pa kako ćeš ti da odreaguješ, jer ti si ipak neko prepoznatljiv, imaš neki tvoj brend. I onda, znaš, to sami ljudi u sebi stvaraju tu misao da smo mi sujetni, u stvari mi nismo sujetni, mi smo obični smrtnici koji rade svoj posao, kao onaj za strugom što radi, ili onaj, pardon, što prevrće balvane, znači to je potpuno isti posao. E, ali to je mnogo teško objasniti ljudima da ono što vide na televiziji, da to u stvari nije tako u privatnom životu. Pa nije, mislim, televizija ima neke standarde, vi sad morate da ispoštujete te standarde, znači morate da imate kulturu govora, morate da imate ponašanje, ne možete da dođete raščupani ispred kamere, znači vas gleda veliki auditorijum ljudi. I sad to su norme neke koje vi morate da ispoštujete profesionalno. A ja znam da x puta vam se desilo koji meni, ja snimam, recimo dešava mi se, to sam radio u Pećkoj Patrijaršiji, Hirotonija Jovana Ćulibrka. 4 sata sam s kamerom snimam ceo događaj. I u jednom momentu ja raširim kameru široko, pogledam okolo sebe, tu su bili ceo državni vrh i svi oni, i monasi, i vladike, i ja raširim lepo široko, namestim, kažem jednom malom, pripazi malo, ja moram da idem da ispušim, ja popijem kafu. Ja izađem, mislim, ja sam čovjek od mesa, mislim, vide se, znači, svi vas vide, vi ste s kamerom tamo, znači, sad ste vi veliki, nešto radite tu bitno, a u stvari oni ne znaju ja ni da se meni pripalila cigareta, da mi se pije kafa i da ja moram da izađem, mislim. Tako da to, nema sujete, mislim, ja jednostavno nisam imao sujetu uopšte, nikad. Ja kažem, u ovom poslu je dobro samo jedno, što su nam sva vrata otvorene da možemo da završimo neke poslove, što, recimo, običan građanin ne bi mogao. Pa jeste, ali zato ti sad si dala odgovor na moje pređašnje pitanje. Ti recimo si u tom tvom poslu, znači ti odričeš se nekih stvari, znači moraš svaki dan da imaš nalakirane nokte, da budeš dobro obučena, frizura, šminka, sve to. I sad to odricanje tvoje ti nadoknadiš ovamo jer svi te znaju, svi tebe znaju svi kao Vesnu koja vodi emisiju, koja radi na televiziji i onda na neki način ljudi to, ajde da kažem, ne nadoknade, nego jednostavno desi se potreba da nešto moraš da završiš, da ovo, e, kaže, vidi ovaj s televizije, ajde doći, mislim, eto. Ili jednostavno okreneš broj nekog ko ti već treba i to je... Ma jasno, ma to je... Mada, to rade i mnogi drugi, ne samo ljudi sa televizije, tako da... Pa najgore što to rade političari. Tako da i nama oprošteno. Rekla si, ima mnogo lepih stvari, slažem se sa tom u našem poslu, ali tu ima i mnogo anegdota. Jo, ima anegdota koliko god. Jedna interesantna, u stvari dve anegdote u jednom danu i oba dve sa Milijom Vukovića. Nadam se da čeka Milija neće da se naljuti, moram da ispričam. Neće bi i gosti i on. To je jedna veličina od glumca i od čoveka i stvarno je ovako čovek za respekt, što kažu Englezi, za respekt. Snimamo mi i on je igrao sveštenika u tom filmu i u Lepencu ispred Vodenice, sve je namešteno tamo i onda smo izašli na pauzu neku dok svetlo se ne postavi neko. I mi ispred i onda dolaze seljaci tamo, mislim, ljudi koji žive tu i stvarno su nas svi dočekali, jedni nose jabuke, jedni rakiju, jedni ovo, ono, i vide Miliju u odori, u mantiji, sa bradom, on je naš Wing Commander 1, i kako koga vidi, on priđe kod Milije, da ga Milija blagoslovi, znaš. Uopšte nisu primetili da je to u stvari glumac, misli pravi svešteni, znaš, što u ovom slučaju dobro, znači Milija bio dobro odrađen šminkerski i posle toga tu komšija neki, mi smo imali catering tamo, mislim, kada ideš na teren, imali smo i stolove i sve, ono, tu se jede, dođe hrana, ono, i tu komšija koji je bio, čija Vodenica, inače, kaže, molim vas, kaže, ja insistiram da vi sedite, imam veliku sobu, već je malo bio predveče onako zahladnilo, vi ćete biti moji gosti, tu dođite, i onda mi iznesemo onu hranu, nešto i oni donesu, tako, i tu mi napravimo baš druženje, lepo, ono, i sad ustajemo svi, i Dragan Rakić Singer, koji igra u jednu ulogu, glumac, amater iz Konjuha, on ustaje, svi krećemo, ono, i on kaže, molim vas, tišina, gazda, ako te ikad put nanese u Vitoševac, ti samo pitaj da je Miliji Vuković u kuća i možeš da svratiš kad god hoćeš. I on, Milija stao pored njega, kaže, šta pričao?
što kad ti kažeš, vraćaš u moju kuću, mislim, to su tako neke anegdotice koje onako jednostavno ulepšaju dan. Tako i mi se svi malo nasmejemo i onda spavanje pa ujutru i ovo nanovo. Tako da ima puno tih anegdota i među kolegama i ovo, mislim, taj posao jeste interesantan zato što je kreativan, nije što statičan, nije statičan uopšte, tako da ima recimo neka situacija na otvaranju BMW centra Radulović. Ja s kolegama, sad ima tri, oni su napravili iznenađenje, u stvari, najnovija serija, BMW sedmice serija, i treba da se pojavi. Sad niko ne zna dakle će da se pojavi. Da li će sa srednjeg ulaza, znači ona ulazi u halu, tu su namešteno je sve zvaničnici, zvanice, svi mogući. I jedan moj kolega dođe kod glavne PR-ke koja, tačno samo ona zna odakle će BMW da izaće. I on kaže, poslao me gazda da pitam, je li za onog ulaza beše izlazi i kaže, nije siguran da se okrene tamo. A ona kaže, ko vas poslao? Pa kaže, Radulović. Da, iz tog. I on samo meni kaže, evo iz ovog. I ja jedini namestim i u stvari samo snimim ja ulaz. U stvari su svi čekali na tom glavnom ulazu, on je ušao spor. Mislim, to su neki, ovako, neke pričice sa terena, tako. Ima puno priča, ima puno. Da, ima puno lepih stvari sa terena, ali ima i onih terena, novinari i snimatelji su tu, bilo lepo, bilo rušno. Postoji li neki teren koji je onako baš ostavio na utisak na tebe da nisi mogao danima posle toga da se oporaviš? Pa jeste, vidi, ja sam igrom slučaja sa dosta mojih kolega bio na ratištu. Pre toga hrvatsko ratište, ja sam došao iz vojske, tamo malo me zakačio rat, ali onda kad je to krenula Bosna, najteže mi je bilo te mlade ljude koji su tamo izgubili život boreći se za otadžbinu i koji su tu iz okoline Kruševca, iz Kruševca, i kad moramo da snimimo recimo njihov pokreb i to. Znači, to je nešto što ja danima nisam mogao da spavam. Jednostavno, to je tako i to je nešto jače od čoveka. Šta ti kažem, mislim, jednostavno čovjek se u tom momentu osjećam se bedno, oni svi plaču, ti treba da snimaš, plačem i ja sa njima, ali znaš, znam, ali moraš, imaš profesionalnu obavezu da moraš da napraviš kada, da se to pokaže ljudima da je taj mladić za Srbiju dao svoj život, recimo u Bosni, u Hrvatskoj, bilo gde. Znaš, to su najteže stvari za snimanje i od toga ništa gore nema, jednostavno. Ili kad mora da snimite neku saobraćajku sa tragičnim ishodom, mislim da sve kolege, da im to teško pada. Ajde, požar, ovo, ono, nema žrtava, da, nije bitno, izgoreće na sagradi, ali ljudski život je teško nadoknaditi, odnosno uopšte ga ne možete nadoknaditi, i onda to čoveku jednostavno teško pate. Koliko puta ti se desilo da na terenu ne budeš samo u ulozi snimatelja, nego i u ulozi novinara? Jeste. Pa jeste, ja sam često putovao van ove zemlje i često sam puta ugovarao neke priče i ono. Sad, televizija kao televizija, nikad mi nismo imali para za neka putovanja. Znači, uvek se tu nešto štedilo, najviše se štedilo na putovanjima. I onda ti direktor kaže, slušaj, ako hoćeš da ideš sam, evo ti, daću tebi dnevnicu. Da vodiš novinar, to mi već mnogo, mislim, mnogo i košta i to. I onda ja kažem, pa kako, propustim teren da idem, recimo, u Prag ili negdje, da idem sam. Što te briga za koleginicu? Ne, nije u tome stvarno. Inače sam te terene ja uglavnom ugovarao. Ali, recimo, ja bih sad volio da, naravno, kad pođete s kolegom, mnogo ste rasterećeni, lakše je sve to. Onda moraš da namestiš kadar, pa moraš da držiš mikrofon, pa moraš da ići, čak, znaš šta mi se jednom desilo, baš u Pragu? Snimam ja tamo nedelju dana sve neke Guinnessove rekorde, neki naši ljudi odavde iz Koševa, neki profesor Raka koji je četvrti put rušio Guinnessov, Raka Milićević, četvrti put rušio one pravi siluete makazama, one, znaš. I sad se ja nasnimao, razigrao se u Pragu tamo na Orloju, Karlo Most, Karlove Varnje, imate šta da snimite, mislim. I ja krenem da snimam i u jednom momentu, dan pred odlazak, pred povratak, u stvari kući, ja shvatim da ja niti imam jednu fotografiju, niti imam jedan snimak, znači, gdje si bio u Pragu, ko tu sta? I onda ja namestim širok kadar kameru, ovako, ruke u džepove i jedno, dva, tri puta se prošetam ispred kamere, sam ispred svoje kamere. Tako da, mislim, to je za moju uspomenu, ali, dobro, mislim, znaš, pa stvarno, mislim, ono, kada, gdje si bio? Bio sam u Jerusalimu. Ili imaš neku sliku? Nemam. Pa kao da nisi ni bio. Mislim, sad sam bio kasnije, još pa onda, još ako nije na Facebooku, onda stvarno kao da nisi ni bio. Dobro, sad su ove društvene mreže moderne i
to prati se dosta. A reci mi, koliko puta si ovde, prođeš sa koleginicom, kolegom na teren i onda i tu moraš da izigravaš novinara, da pričaš kako da se namestiš, šta da pita, da jednostavno uputiš nekog novog u taj posao? Vidi, ja sam imao jednu osobinu, mislim da bi to bila vrlina. Ja sam i kolegama i koleginicama, ovim starijim naravno, ali ovim mladim, uvek sam im na terenu, i to svi znaju dobro, uvek sam im impresirao. Znači, jednostavno, ja sam tu kuću doživljavao kao veliku kuću i to i danas doživljavam, da me ne shvate drugi pogrešno, ali jednostavno, ja sam tim svojim ponašanjem želeo da to još više istaknem u neki prvi plan. Znači, dođe mlada koleginica koja bukvalno, ona jadna hoće, ali ne zna da postavi pitanje. A ja ju persiram, oni sad gleda, kaže, šta je ovaj persiram? Mislim, ja znam kako sagovornik razmišlja. I onda napravimo pauzicu, dogovorimo se i uvek to ispadne dobro, znači pomognete ju da i posle u montaži jedno drugo, ali više sad te mlade koleginice su već ozbiljni novinari, mislim, svi smo tako počinjali. Pa ja prvi put kad sam došao na televiziju, ja sam snimio dve svadbe sa kamerom i to je sve što sam znao. Mislim, ja nisam imao prilike da snimam priloge, ali tad kad sam došao 92. jer si radio nešto, jesam. Šta si snimao? Snimao sam dve svadbe u selu. I sad ti koji su me primali, te starije kolege, ej bre, svadbe, ništa, mi smo profesionalci, a oni do juče nisu ni znali šta je kamera, ali dobro, mislim, ono, kad uđete tako i kad krenete. Ti moji početci su interesantni, ja sam 3 godine radio honorarno, 95. smo završili dobar deo naših kolega u školu za kameru i videoprodukciju Instituta za novinarstvo. Neki su ostali gde jesu, neki su se usavršavali, neki su napredovali, neki nisu, neki nažalost nisu više među nama, imamo 2-3 kolega koji su među vremenu preminuli. Ali ti sami početci, i ja sam imao sreću da tad bude direktor Slavoljub Milošević. I evo, o javno mogu da potvrdim, to bio jedan od najboljih direktora. Zašto? Obrazložit ću zašto, ne samo da kažem da je bio najbolji. Prvo, Slavoljub je znao da te kazni, da ne znaš da pogodiš vrata da izađeš kad treba da odeš kući, znači jednostavno ti otkine, napraviš neku glupost, desi se, svi smo mi ljudi, on ti skine 30-40% plate. I ti si onako ljut, mrmljaš u bradu jedno, drugo, da odeš. Sljedeće nedelje, sljedećeg meseca ti napraviš nešto dobro, kapitalno, dođe neko iz vlade, ti to odradiš perfektno, Slavoljub mrtav vladan, 30% na platu. Zato je bio dobar. Znao je da kazni, ali je znao i da nagradi. Znači, to je velika stvar kod čoveka kad zna da izbalansira između onog što je dobro i onog što je lošije. Tu ima jedna dobra anegdota kad je on bio direktor. Sećam se, Lilić je dolazio u Pojate u posetu. I sad su bile to one velike GVC kamere Panasonicove. Stvarno su bile teške i masivne. Ovo je sad, mislim... I VHS kasete. VHS kasete, naravno, ali ovo je sad stvarno pesma za rad, za nas snimatelje. Mi tu nismo trebali da idemo u teretanu. 10 kila u jednu, 10 u drugu ruku i non stop vučeš ono. Čak nismo ni imali baš aute svugde kao sad što se ide. I dolazi Lilić u Pojate i sad 3-4 ekipe RTS-a, Studio B tad bio, BK, braća Karić, to i mi ovde, lokalci naš. I sad ja očekuje se da napravim dobar materijal, mislim, ono. I ja krenem ovako, a iza mene stoje gospodin Vlada Tasić i Novica Delja. I Novica tad bio savezni poslanik. I kako mi krenemo ovako da snimam, ja da propratim Lilića, ja osetim da sam mu nešto udario, ali ništa, ja nastavim snimanje, propratim ja sve to. Kad se završio to putešestvije tamo u obilazak fabrike, onda kao u upravnoj zgradi koktel. Ja ulazim na koktel, pogledam Novica Deljanin, bela košulja, krvava. Ovako, krv, sve. Ja kako sam gude, ja sam njega udario u stvari skanam. Ja sam iscepao sam orkadu. Mislim, neprijatna situacija. I ja, naravno, ja ono što sam uradio uvek stojim iza toga i priđem i kajem, gospodine Deljanin, stvarno vam se izvinjavam, ja nisam namjerno, bili ste iza mene. Onako mi gleda, kaže, pa si me ti udario? Pa ja sam u onom okretu. A moj direktor, koliko je hteo da zaštiti radnike, on ga već ubedio da je vidio da ga udario snimatelj iz RTS-a. I onda meni kaže, dobro bre Laki, pa što si išao kad sam ja već to izgladio? Pa ne mogu, direktor, ja sam udario čoveka, moram da mu se izvinim. Nenamerno, naravno. I posle su to, kad god su gostovali, oni pitaju, Laki u studiju da podelimo šlemove da nam se ne povredi. Znaš, tako da opet se to konotirao u nekom pozitivnom smislu. Mislim, niko to nije zamerio, niko to nije, jednostavno radiš posao, greši se, dešava se, tako da, uglavnom više lepih stvari. Slažem se sa tom da televizija sa sobom nosi mnogo lepih stvari.
i da tu ima mnogo anegdota i lepih dešavanja. Recimo, ja sam uvijek više volila da radim terene po selima nego ovdje u gradu. Ne znam kako je tvoje iskustvo. Pa isto. O, isto, samo da pogledaš iz ove gužve. Uvijek sam volila kad me pošalju negdje na neko selo. Najviše sam volio udaljena sela, jer kad vozač vozi ti sat vremena odspavaš do Brzeća. I u povratku sad, znači dva sata si nadoknadio ono što nisi spavao, recimo. Tako da, mnogo nam je olakšavalo to kad imamo vozača. Tako da, ima jedna lepa anegdotica, evo, malo pre, mislim, skačemo sa teme na temu, ali pričamo jednostavno. Pokojni Pepi Radosavljević koji mi je dao nadimak Laki, idemo u Guču. Trebali smo nešto da snimamo, on je uvek tu pravio aranžmane i moglo je da se, ili da se dođe do firme, da se donese i da se mi provedemo. Znači, to on je uvek spajao lepo i korisno. I onda izlazimo iz kola, vozač on i ja, i kaže, ajmo da probamo kupus. Na prvo. I mi probamo kupus, kaže, probamo ga, ne sviđamo se. E, idemo dalje, nije mi ovo. Dođemo u neki restoran Perper, mislim da se zvao, i kaže, kolovar, dođe vam. Ovaj dođe, kaže, šta ti je, kaže, specijalitet? Kaže, kupus, a ima sedam onih grnića svi. I on kaže, mogu ja da izaberem iz kog grneta da nam sipaš? Kaže, može. I on gleda jedan, nije dobar, drugi, treći, iz ovoga, najviše mesa ima. I ništa, mi probamo taj kupus i opet nam se nije svideo. Znači, nije to što smo očekivali. I mi idemo u treći restoran, sve se dešava u nizu. On je bio veliki gurman, inače. I dolazimo u treći i on kaže, kolovar, šta je specijalitet kuće? A ovaj njemu kaže, ja sam gazda restorana. Kupus, dobro, onda donesi 2 kila jagnjetine za ove momke. I mi jedemo jagnjetinu, mislim, više nam kupus dobro je došao. Tako da su to uglavnom lepe stvari i lepa sećanja i lepa druženja. Znaš, mi smo, stvarno smo živjeli kao porodica. Kao porodica i to je mnogo značilo, recimo, kad vas starije kolege uvaže, kad odete negde, jednostavno osjećate se kvalitetnije, bolje, znači u celoj toj priči. Ja stvarno sam imao vrlo lepo iskustvo i vrlo lepo saradnju sa svim kolegama, znači to podlačim, tako da ne žalim uopšte što sam radio na televiziji, mnogo sam putovao, obišao sam, boga mi, preko 65 zemalja, što je velika stvar. I jedan podatak koji ovako opet meni mnogo znači, snimio sam preko 250 manastira pravoslavnih. I to me baš ispunjava, ovako možda više nego i sve ovo što sam radio, a počeo sam sa Bratislavom Nikolićem, to mi je bio prvi teren i dobar deo, većinu toga sam s njim odradio. Gorane, mi ćemo morati da odradimo jednu emisiju samo o tvom snimateljskom poslu. Pa dobro, tu sam. Jer smo došli do kraja, evo za kraj. Već, verovo ili ne, prošlo je 50 minuta. Super. Imam filmovi Gorana Erčevića, to smo rekli da ćemo pokloniti. Poklonit ćemo, prvo tebi poklanjam jedan, evo to je primjerak za tebe. Poklonit ćemo dva seta, to su 6 filmova koji su nagrađeni. Znači, svi filmovi koji su tu su nagrađeni s nekom, da li je evropska nagrada, da li je naša, uglavnom su svi nagrađeni i evo, vi odredite način na koji ćemo to pokloniti. To ćemo putem Facebook stranice na Kafi Sad, dakle, prve dve osobe koje ostave komentar dobit će filmove Gorana Erčevića. Laki, hvala ti puno na ovom gostovanju. Hvala tebi, baš mi prijalo časkanje. I meni isto. Želim ti puno uspeha sa ovim novim filmom, da sve prođe kako treba. Pa se vidimo tamo u... Ne, pozvaću vas na premijeru, bit ćete u prvom redu. Jel da? Obećavam. E, držim te za reč. Vidimo se u septembru kad bude premijera filma. Naravno, čak možete doći kad bude snimanje. Znači, nikakav problem. Jedan dan provedete sa ekipom na snimanju. Imate catering, imate sve i to je to. 2000 evra nećemo. Nemojte, mislim, nema problema. Preskočit ćemo 2000 evra, samo doći ćemo ovako da vidimo šta se tu radi. Hvala ti još jednom puno. Hvala i tebi što si me pozvala i pozdrav gledalcima televizije Efimija.
Stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije na Kafi sa. Za kraj mi ostaje da spomenem apoteku koja misli i brine o vašem zdravlju. To je naravno apoteka Anđela koja se nalazi na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Jakšićeva 4 i Bivolje preko puta Doma zdravlja. Apoteka Anđela ima stalna akcijska sniženja, a to je svakodnevni popust za penzionere od 10%. Neka vaš izbor bude vaša apoteka Anđela. Neka vaš izbor bude i frizerske telje Lifestyle koji iz nedelje u nedelju brine o mom izgledu i nalazi se u tržnom centru Milenium. Neka vaš izbor bude i kafić Kontinent kao i emisija na Kafi sa. Vidimo se za tačno 7 dana. Do tada svako dobro i prijatno. Za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca, Jakšićeva 4. Vaša apoteka Anđela.